sastankom ovde u State Departmentu zaokružujemo izvanrednu posetu Sjedinjenim Američkim Državama i nakon razgovora sa gospodinom Brendanom Hanrahanom, pomoćnikom gospodina Rubija za Evropu i Evroaziju, mogu da kažem da zaista možemo da računamo na to da će u narednom periodu Srbija i Sjedinjene Američke Države biti čvrsti, snažni partneri u očuvanju stabilnosti u našem regionu, u daljem ekonomskom razvoju naše zemlje i našeg regiona i u zaštiti položaja našeg naroda u regionu, tamo gde je ugrožen. Mi smo mnogo razgovarali danas i o položaju Srba na Kosovu i Metohiji, o potrebi da njihova prava budu sačuvana. Razgovarali smo o stabilnosti u našem regionu, od Bosne i Hercegovine, raznih drugih tema koje se odnose na upliv nekih drugih regionalnih aktera i u svakom slučaju visok stepen preklapanja u našim stavovima, visok stepen razumevanja za Srbiju. Mogu da kažem da je i predsednik Vučić prepoznat kao neko ko svojim radom ostavlja pozitivan pečat i doprinos stabilnosti u našem regionu, ali i unapređenju odnosa između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Znate šta, da nije žalosno, bilo bi smiješno i meni je zaista neverovatno ko je u jednom periodu predstavljao našu zemlju ovde. Ako mislite na gospodina Vujovića, mogu samo da kažem da je u vreme kada je on bio otpravnik poslova u ambasadi u Vašingtonu došlo do bombardovanja naše zemlje i da su odnosi bili na najgore mogućem nivou. I naravno da to što govori su potpune izmišljotine, ali to vam na neki način i govori o tome koliko je poseta bila uspešna i dobra. Čim postoji potreba da se poseta sa svih strana napada i čim je ljudima jasno da je došlo i do kratkog susreta sa državnim sekretarom SAD i sa ključnim ljudima u Savetu za nacionalnu bezbednost i sa ključnim ljudima ovde u State Departmentu, jer gospodin Brendan Hanrahan je neko ko pokriva preko 80 zemalja sa svojim portfolijom. Dakle, Srbija je uvažena u Vašingtonu, naši stavovi se uzimaju u obzir, postoji rešenost i opredeljenje da se razvija saradnja sa našom zemljom, postoji poštovanje za srpski narod i meni je drago zbog toga. Da li su nam stavovi uvek identični, istorijski, poslednje 3 decenije bili, nisu, ali činjenica je da imamo priliku sa ovom administracijom, sa administracijom predsednika Trumpa, da podignemo odnose na nivo strateškog dijaloga. I kao ministar spoljnih poslova sa mandatom predsednika Vučića, sa željom naše administracije, radiću na tome da učvrstimo srpsku poziciju ovde. Ovo je patriotizam, a ne laži, izmišljotine o tome da se tobože ovde radi na uštrb interesa srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Pa ja sam 8,5 godina života proveo jedući hleb sa našim narodom na Kosovu i Metohiji, boreći se sa njima, podmećući glavu tamo gde drugi neće nogom da uđu. I sad će da mi dele lekcije o patriotizmu. Naravno da smo ovde razgovarali o Kosovu i Metohiji, ali iz potpuno suprotnog ugla od onog koju zluradi insinuiraju. Mogu da vam kažem da sam mnogo više zabrinut za nešto drugo, pošto sam tokom posete ovde pročitao, jer od sastanaka ni ne stižem da pratim sve vesti, ali tokom posete ovde sam pročitao da je uhapšena grupa ljudi koja je planirala atentat na predsednika Republike, na predsednika Vučića. Mislim da je to nešto što treba da nas zabrine, ne samo kroz prizmu neposredne pretnje njegovoj bezbednosti, koja je pretnja bezbednosti i stabilnosti naše zemlje. Dakle, tiče se svih nas i svih naših porodica. Već treba da se zamislimo nad time ko, kako i zašto stvara ambijent lažima, propagandom, mržnjom, u kojoj takve stvari postaju normalne i moguće. I to vam je priča i sa tim gospodinom Vujovićem. I sa 100 sličnih koji će da izmišljaju teorije zavere o priznanju Kosova i ne znam ni o čemu. Sramota, a mi ćemo nastaviti našu borbu, znamo u šta verujemo,
znamo za koju zemlju se borimo, to je Srbija, srpski narod i 2026. godina će da bude godina novih, dobrih rezultata za Srbiju. I u ekonomiji, i u spoljnoj politici, i u svemu drugom. I bila je teška godina za nama, ali, kao što kaže ona poslovica, nije važno koliko puta padneš, važno koliko puta ustaneš. A Srbija će svake naredne godine biti sve snažnija. Hvala.